Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Između dve vatre. Večeras, kao što ste vi tražili, ugostili smo bivšeg zadrugara koji je doživeo ogromnu transformaciju tokom učešća u realitiju. Smatrali su ga realiti sprdnjom, direktno iz Bele kuće, vanredno izbačeni zbog zdravstvenog stanja, Bane Čolak. Stvarno mi je išla krv iz glave i to se sve slivalo po meni. Ja sam zaspao i samo sam se probudio ono na sekund i posle toga sam se probudio na operacionom stolu i posle toga opet u bolnici. Ti si bio predstavljen, mislim, ljudi su te komentarisali kao reality sprdnjom, baš zbog tih scena koje si pravio ranije. Ja sam avangarda reality, ja neko ko može da sedi tamo i da ćuti. Ti si čist primjer da kroz reality možeš, sad kako se to popularno kaže, da se opereš. Im ne valja kad sam nesrećan, kad padam u nesvest, a ne valja im ni kad sam srećan i kad sam našao ženu svog života i kad smo uspješni i srećni, oboje. Što je zanimljivije realitiju, je bolje da imaš svoju priču. Što više bila nenormalnija, to je zanimljivije. Dobro večer, Bane, dobrodošao u našu emisiju. Kako si? Bolje vas našao. Pa okej. Uvijek može bolje, ali kako ti kažem, s obzirom na situaciju, držim se. Sve je šokiralo to što si napustio reality. Da li je to toliko ozbiljno? Mnogi su komentari, baš smo čitali, pošto imamo našu rubriku YouTube kanal, to će da vidiš posle. Mnogi su komentari, ko zna šta su mu našli, ko zna šta mu je sa nogom. Pa malo pojasni šta se to tačno dogodilo. Pa imao sam ja povredu pre 10-11 godina, malo zbiljniju. I vuko sam ja, znaš, te posledice vremenom, ovo ono, ali nikad nije bilo ovako strašno. Da li sad ja kažem opet, zbog tog sedenja za stolom ili sam nekako naglo ustao ili nešto, nemam pojma. A sam osjetio baš ono ozbiljne simptome i ozbiljne bole posle one izazovizije da sam se prijavio. Ja sam kontao da ću možda dobiti da izađem napolje, da ću dobiti neki poziv, nešto. Pa sam se prijavio i posle toga sam počeo ozbiljne bolove da trpim i počeo da mi natiče noga iz dana u dan je bilo sve gore. Nisam mogao da se fokusiram ni na reality, ni na emisiju kao pre, znaš, to me ono kopkalo sve vreme, šta li je, znaš, pa onda neko kaže, neko je negde video to, znaš, ono, pa kao ja znam, on komši isto tako, ja bilo ozbiljno, pa mi još to nabiju u glavu, znaš, da ja sad razmišljam što je tako. Da, još veća. I onda, znaš, vremenom s onom produkcijom izašao u susret i vodili su me ljudi više puta na preglede i to, i onda kad su vidjeli da treba fizikalna terapija, da treba te neke stvari koje one nisu u mogućnosti da mi ispune, s obzirom i na koronu i na sve, da ja sad izlazim napolje, imam kontakt s ljudima, konstantno se vraćam, znaš, to je rizično za sve. Eto, produkcija mi zašla u susret, pustili su me na neki period da napolju rešim to što imam, pa ako Bog da i da se vratim. Pa što kaže lekar, treba operacija? Pa ne, pazi, 40% tetiva mi je popucalo tu na levoj nozi, to se sve drži na 60%. I kao, ne može to nikada se vrati na 100%, ali mogu tih 60% da ojačaju, znaš. Da ojačaju, onda da oni mogu da izvuku celu nogu, kičmu, leđa, telo. Tako da nadam se da će ojačati i idem na te terapije i na te masaže koje moram kod terapeuta i na te vežbe što radimo, znaš, pa mislim da će vremenom da bude dobro. A možeš sad da nam ukratko ispričaš vezano za tu nesrećnost, ti si već pričao o tome i u zadruzi si pričao. Šta ti u tom trenutku, znaš ono, ljudi mnogi prolaze kroz te tragične momente i za one koji nisu, hvala Bogu, šta tebi u tim trenutcima prolaze kroz glavu? Pa pazi, ja povredu noge nisam zadobio od saobraćaja nesreće, nego neke druge povrede i koju uopšte ne želim ni da pričam o njoj, niti sam ikad ispominjao to kad god su me pitali. To su neke moje privatne stvari o kojima ne želim puno pričam. Što se tiče udesa kad sam imao to obeležilje, što imao na glavi. To sam mislila, što majka je bila tu. Da, otkud znam, ja sam bio klinac, četvrti razred sam bio naš. Nisam ja imao ni osjećaj da se to dešava. Ja sam zaspao i samo sam se probudio ono na sekund i posle toga sam se probudio na operacionom stolu i posle toga opet u bolnici. Kako ti kažem, to mi je sve kao neki ružan san. Ja sam opet bio i klinac, to je bilo 2003. 12. oktobra. U tad je to prošlo koliko? 19 godina skoro, 18. Tako da ja sam to negdje potisnuo da ne razmišljam o tome, jer sam, kažeš, najgore ja prošao, znaš to. A da li su u tim trenutcima razmišljao majka, baka ili razmišljaš više o svom životu? Ja sam razmišljao samo, pa ono, bio sam, ajde kažeš, klinac. Da, ali sigurno imaš osjećaj, da. Da, naravno, ali sam ja, što je negdje i prirodno, više nekako vezan, s obzirom da sam odrastao samo s majkom, više sam vezan za nju, znaš. I onda kad se to desilo, ja sam nekako sve gledao kako je njoj, pitao nju kako je tebi, znaš. Da, iako tebi sada. Da, iako meni to sad, ajde, ukratko,
Stvarno mi je išla krv iz glave i to se sve slivalo po meni, znaš. Ja sam, kako sam ja skočio da je zagrli sa zadnjeg sedišta, ono je počelo po njoj da pada to sve. A sam ja pomislio da se nešto njoj desilo. I to mi je više bilo nego meni. To je bila tvoja krv. Da. I onda kad sam se probudio u bolnici, ja sam prvo pitao da je ona. Nisam pitao ni šta je meni, ni ništa. Nego sam pitao, znaš, šta je njoj. Ali hvala Bogu, ona isto kao i baka i deda nisu zadobili neke ozbiljne povrede. Ja sam najozbiljnije, kaš, prošao. Ti si dobro izvukao, ti si bio u komi. Ja sam, da, bio sam i 32 kopče naživo ušivanje, s obzirom da sam izgubio dosta krvi dok sam došao u bolnicu, jer je udes bio tamo blizu Arilja, a dok se sve stiglo u Užičku bolnicu, tu treba nekih minimum pola sata, ono, baš da pun gas voziš. Ja sam dosta krvi izgubio i onda je moralo što pre da se to zatvori i to da se ušije, da ne bi više gubio krvi, znaš. A da li ti trpiš neke posljedice, sad 19 godina kasnije, neke posljedice u smislu, ne znam, rasuđivanja, razmišljanja, možda na neki način da ne... Pojavio i da kažem da sve moje gluposti koje sam pravio u ranijim zadrugama, to je zbog toga. Mislim, tako mi je lakše da kažem. Ma nema to veze, nema, ne. Ja sam imao i teži potres mozga i sve to, ali... To, da li imaš sad kao, lupom, da li manje pamtiš? Pa ne pamtim manje, baš pamtim ono... Ne pamtim uopšte. Ne, pazi, na primjer, sad u Zadruzi, kad smo bili to, ja pamtim što je bilo u Zadruzi, gde je sedela Tanja Jovićević, šta mi je rekla. Dobro, možda dobio je talenta. Da, možda sam dobio da više pamtim. Ne mora da bude šalinka, ne. Ali, gle, nema to nikakve posljedice, osim toga da nemam osjećaj tu na jednom delu uopšte ovako kad se dotakne i to. Ali generalno ja ne primećujem nikakve, ono, sad neke promjene, osim fizičkog tipa što se vidi, nema tu sad ništa da meni tu nešto boli. Pa ljudi su već i navikli na tebe sad, ali se razmišljamo da skineš ožiljak ili da uradiš neku tetovažu? Kad sam bio klinac, da, zato što znaš kakva su deca u školi, da ti kad se pojaviš, znaš, ono, ja sam došao tu sad kraj četvrtog razreda ili ne znam, početak petog, sva djeca su me gledali onako čudno, znaš, kao gledaj ga ovaj, znaš, ono, Harry Potter. Robiješ. Harry Potter, znaš, vremenom, ono, kad te gledaju tako deca čudno i to, onda kao, pa daj ovo kao da, znaš, uradim neku operaciju da se to ne vidi. I onda kad smo hteli, kad sam u stvari ja hteo to da uradim, rekli su mi da moram da napunim, da budem punoletan, da bi mogo to, znaš. I onda sam ja, kao čekao jedva da ja postanem punoletan. I onda kad sam postao, onda mi je to sve nekako, to mi je postalo na neki način zaštitni znak, ljudi me po tome znaju, zapamtili su, ja sam počeo da živim sa tim, ja to više ne primećujem. I kad se pogledam u ogledalo uopšte, mi to nije sad, bilo bi mi čudno da ga nemam sad. Da nijela, sastavljaj, mi koji te poznamo, kad te vidi meni je čudno da nemaš. Kao i slovo R, isto kad sam bio klinac, sam išao da učim slovo, znaš, kod logopeda i išao tamo i sad bi logoped, ne znam, napisao, išao ja jednom, on mi stavljao nešto ispod jezika, neki kao aparat, ja sad treba da govorim slovo R i on mi uključi taj aparat, znaš. I ja bio jednom, pa vidiš da nisam, ja bio jednom i onda došao sljedeći put i on napisao kao dolazim za 15 minuta, znaš. I ja kao ajde, ono klinac, isto sam bio možda lupam peti raze, četvrti. I ja došao tamo sam, pošto blizu kuće moje, dom zdravlja, i ja došao tamo i sad čekam logopeda i njega nema dva sata i moja Jasmina došla po mene i kao više ti nije suđeno da učiš, kao nek ostane to tako. Tad je i predsjednik Srbije Crne Gore bio Svetozar Marović. I ona kaže, viš kad može predsjednik Srbije i Crne Gore da ne zna da kaže, da ne zna Šešelj da kaže, da ovo, da ono. Što bi ti učio, možda ti je to tako i treba i tako i ostalo. Pa dobro, čuli smo dosta komentara, pošto generalno dobijamo dosta komentara, čuli smo dosta komentara da mnogo brzo pričamo da nas bi možda trebalo da idemo kod logopeda. Ja ne znam kako će gledalci u ovoj emisiju da slušaju pored Baneta. Moje će staviti na slovu na YouTube, znaš. Morate da usporedite. I ovom prilikom da se zahvalimo našim gledalcima koji nam skreću pažnju na naše vođenje emisije. Hvala vam puno na lepim i malo manje lepim kritikama. Svakako obraćamo pažnju na to. Vratit ćemo se na tvoje učešće. Čitala sam isto komentare. Mnogi kažu, tokom, evo, ovo je sada peta sezona, sigurno si se susretao sa tim nekim teorijama zavere. Pa ne znam, Bane je ovakav, onakav. Evo sad je, na primjer, teorija zavere da tebi istekao ugovor, da ti sve lažeš, pošto gostuješ po emisijama. Evo, baš sam skoro nešto pročitala to. Kako komentarišeš kad je tako neko nešto? Pa, gledaj sad, teorije zavere će uvijek da budu kao da su se ovi dogovorili da je to sve fake. Da, da, da. Narod je, pogotovo u Srbiji i na Balkanu, nekako živio tih nekih teorija zavere. Bar ti si se naslušao tih komentara. Da, i znaš, ovo mi je peti reality, četvrta sezona Zadruge. Šta da ti kažem, mislim, sad ja jesam izašao i moja povreda je očigledna po lekarskim nalazima. I onaj ko treba da zna koji tačno ja problem imam i na srpskom i na latinskom, pošto piše tačno koja mi je povreda, taj koji treba da bude obavešten o tome je i tekako obavešten. Ostali ljudi koji pišu takve komentare, ne znam šta bi voljeli da sam sad ja izašao zbog ove povrede i da sedim kući opet u zatvorenom prostoru, moraju da shvate da ja sam bio u zatvorenom prostoru 5 mjeseci, da sam ja donekle i željan
da malo izađem napolje i da dođem i kod vas u emisiju i da ispoštujem i ostale novinare koji su tu svake sezone i nama postavljali pitanje i uvijek bili tu za šta god treba i kad treba neki demand da se objavi, uvijek su bili tu da ispoštuju neke stvari i to svi ti novinari. I sad kad, na primjer, ja treba da pričam o nečemu, ja sad kao, izvini, boli me noga. Da, boli me, ali uvijek mogu da odvojim sat, dva dnevno da ispoštujem tako neke stvari, jer kontram da je to neko uzajavno poštovanje. Ja znam da bi ti hejteri najviše vole da se ja zabijem u četiri zida i to, i ko što sad pripišu svakakve stvari i vezano i za mene, i za Ivanu, i za ovo, to je uvijek bilo i to nas uvijek pratilo. A što ti je najgore kada pročitaš? Pa najviše... Mislim, ti si za sada ovo googlao, ali šta ti je i dalje onako nešto? E, pa pazi, isto koji u realitiju, znaš, ja za mene sam toliko istrpeo stvari, razumeš, to ono i uvreda i napadanja i svega, da ja kao ja mogu da istrpim sve. Ali kad mi diraju bolne tačke, najbolnija tačka mi je Ivana. Pazi, još moja i majka i brat i baka i moja porodica su i navikli da ih psuju. I onda i meni majka kaže, aj pa neće valjda taj stalno dođe Užice, kaže ovdje kod mene toko što mi je rekao da će da me je, da će da dođe kući, znaš. Nego ono, kao, nema veze. A kad mi diraju Ivanu, pogotovo s tim nekim lažima i tim nekim glupostima, razumeš, jel? I tekako je ona godinama na javnoj sceni tu i u grupi dok je bila i sad kad je solo i to. I sve neke, ako su postojale njeni blamovi ili bilo šta, su do sad izašli, znaš, na vidjelo. Pogotovo prošla i tu celu sezonu realitija, da je postojalo nešto, njoj izašlo bi, znaš. I onda kad neki ljudi koji nisu ni do kolena, ja dozvolim da u realitiju oni mogu da je pljuju, da pričaju razne gluposti, ko ona Irma Budaletina i tako ti, razumeš. To me nekako najviše boli što sam dozvolio sebi da uopšte budem tu i da slušam to da neko takve stvari priča, a da ne želim da reagujem, pošto je naravno žensko, na način na koji bi reagovao. Tako da dosta sam radio na samokontroli i uspio sam nekako to rečima da ishendlujem, naravno, ali to me nekako najviše boli, znaš, neke laži i uvrede na njen račun. A reci nam sad, pošto Kristijan, na primjer, Golubović je bio kod nas u emisiji Pa i ša, njih jako bole ti negativni komentari. I imaju tu potrebu da se dokazuju, da se opravdaju. Šta ti misliš o tome? Da li ti, lupam sad na Instagramu, stigne ti neka poruka, da li ti imaš potrebu da odgovoriš, da se opravdaš, da li te zaboli to? Pa ja nemam potrebu generalno, da se... Generalno, kako reaguješ na te kritike? Pa, pazi, uvek će biti ljudi koji i hejtuju i podržavaju za sve, šta god da uradiš, znaš. Ne znam, da pomogneš nekome na ulici, neko će kaže pomogu mu je zato što je želeo da neko drugi vidi da on pomaže ljudima, ne zato što stvarno to osjeća. Znači, uvijek će biti nekih ljudi koji će pisati takve stvari. Ja sam na to oguglo, uopšte me ne boli 1% takve gluposti. Jedino kažem ti što može me zaboli kad mi neko u lice, tako u realitiju, na primjer, kaže nešto za Ivanu i tako to mi bude krivo, jer nekako u svim situacijama koje se meni dešavale, ja sam to već ono, neko mi, evo danas mi baš stigla mi poruka, neki memoar, znaš, od nekog lika i napisao mi da sam fake, da sve radim, ne znam, isfolirano, da ovo, da ono. I onda sam ja ušao i vidio sliku tog lika koji mi je fizionomiju lica i telo tog lika koji mi je to napisao. I onda sam napravio sliku na storiju faca tog lika i poruka koju mi je on napisao, da bi ljudi shvatili otprilike kakve i ljudi se bave našim životima. Pa dobro, Bala ima lice neko, obično su ti neki fake profili. Pa dobro, ova ima lice, bolje da ga nema. Iskreno, a i Mirko Gavrić uradio jednu pametnu stvar, dosta su ga pljuvali posle realitija za neke stvari i on je rekao, evo sad ću da upalim live i svi vi koji hoćete se uključite, me ispijujete, slobodno se uključite. Kad si ti vidio kakve su se face tu uključile, kakve su, ko što ja kažem, fizionomije... Ja bi očekivala da se niko nije ni uključio. Uključili su se i tekako, ali da vidiš ti te ljude, na što ti ljudi liče, onda shvatiš koliko su oni nesrećni i nezadovoljni svojim životom, da oni imaju potrebu da pljuju neko. Evo ja sad negotivim neku pevačicu ili pevača, nebitno. Ja nikad u životu neću prvo pustiti njegovu pesmu ili da negotivim. Drugo, sigurno neću uzeti, ja pišem komentare dole, fuj ti je pesma, katastrofa. Znači, ako me neko ne zanima, ne zanima me, razumeš, ono, iskoči mi na Instagramu, ja uzmem, pomerim par puta, ono, kao da nije tu. Ako mi opet iskoči, a smara me što mi iskaču slike, uzmem i blokiram ga, iz čista mira, ja koga ne poznajem, jednostavno ovako nervira me. Ti ljudi što pišu komentare, očigledno imaju svojih problema. Ili su i male plate, ili su im deca. Ja mislim da se ti ljudi hrane kada vide, aha, sad sam mu rekao, sad je meni je sad lakše. A pazi, ako je njima lakše u njihovim životima da mene kao napljuju, da se oni oslobode od nekog svog tereta, neka. Iskreno ti kažem. Pa bar si nekom pomogao. Pa da, ako oni, znaš, sad imaš ti ljudi koji su nezadovoljni poslom, stanjem u zemlji, dobiju otkaz, sin narkoman, čerka prostitutka, ne zna šta će od svog života, muž dolazi pijan, lomi po kući, ovo ono, i onda ona da pobegne od te njene stvarnosti ili realnosti, ona uzme, gleda reality, saživi se sa mnom i onda počne da mi piše poruke kasnije i da me tako bolesno uhodi. I ovo, imao sam i ljude koji su mi nalazili gdje živimo i ovo i ono, imaš tih bolje. Strašno. Mi slikaju kola, pa kao ovo, pa ono, pa svašta. Ali, znaš, ako njima lakše...
E da se vratimo malo na reality priču. Mnogi, na primjer, tvoje ti si učestvovao u prvoj, drugoj, trećoj, četvrtoj, petoj, sada. U četvrtoj nisam, samo petoj. Izvini, u petoj. Da li smatraš da si svoje reality učešće nekako malo istrošio? Ne. Jer, znaš, evo, na primjer, ove sezone si baš bio miran, dobro, okej, u ljubavnoj svezi, ne možeš da budeš sa devojkom i ti se bilo ko dopada, ali da li smataš da imaš nešto novo da ponudiš? Jer stvarno je bilo interesantno da gledaju, mislim, komentari su bili ono, nebuloze kada si padao u nesvez, kada si plakao i tako da stvari. Dobro, jeste, bilo je dosta nekih... Da li misliš da si prerastao u stvari te stvari? Da, ne mislim da sam prerastao, jer to je psihološka igra u kojoj nikad ne možeš da prerasteš. Ja sam prerastao neko to detinjasto i klinačko ponašanje. I te neke stvari koje sam radio ranije, radio sam ih u tom trenutku jer sam tad mislio da to tako treba, iako su to bili blamovi, iako sve, možda me narod, većina naroda koja me je zgotivila i koja me voli i na ulici i svugde, su verovatno zgotivili to što sam to, pa i što sam se blamirao, radio onako iskreno. Znaš, ja nikad nisam bio neko ko se nešto folira kao sad znaju ko sam ja i sad ja uđem, ne znam, u treću sezonu i kao sve što je bilo to ja više nisam, ja sam sad ono kao pisac. Ne, ja sam uvijek bio ono što jesam. Sad, u ovom realitiju, prvo smatram da ja nisam neko ko se po ljubavnim vezama jednom može se istakne u tom realitiju. U prvoj sezoni nisam imao jednu vezu, pa sam se opet istakao da sam dobio poziv za drugu sezonu. I posle druge sezone za treću. Jesu tu bile te veze, što je normalno u životu. Da, da, to je baš dokaz da se ja ne foliram. Da, da. Ja kad sam slobodan, ponašam se onako kako sam se, na primjer, ponašao u Zadruzi 1. To sam ja kad sam slobodan. Kad sam zauzet, to sam ja u ozbiljnoj vezi, ovo u Zadruzi 5. I te kako je moj radio Amnezija razvalio rejting ove sezone, razvalio share, nikad jače emisije nisu bile, nikad se, da kažemo, više stvari nije izdešavalo nego u mojim emisijama gde sam ja to onako cele nedelje pakovao da to izgleda kako izgledalo, a i, ajde, znate i vi po uslovima kakve su u realitiju, gde ti ono, ne možeš naći papir, pa nemaš hemijsku, pa ovo, hemijsku, pa ono, ništa. Pa ti donesu sve, pa ne znam, posvađaš se s nekim, on ti uzme baciti papire, sakrije ti, razumeš? Ali u tim uslovima, pokazao sam da mogu sam, bez ikoga, da vodim tu emisiju baš onako kako treba i da su ljudi stvarno oduševljeni tom radio Amnezijom. Tako da smatram da uvek mogu da pokažem nešto novo, opet zavisi od koncepta. Da. Nekako je sad fokus na ovoj priči koja se trenutno dešava tamo, tako da nemam prostora za te neke kreativne zadatke, za te neke sprnje. Gde god sam imao prostor za te kreativne zadatke ove sezone, gde je bila predstava gde smo ja i Miki je pisao scenariju, gde sam ja asistirao na scenariju, delio imena glumcima i ovo i ono, to bi, na primjer, bilo jako zanimljivo. Izbor za mis gde sam bio u žiriju, gde sam isto morao da ocenjujem to na moj način i da se zezam. I to su neke stvari koje ja mogu da pokažem u realitiju trenutno sada. Ali, ko zna, zavisi od priča sljedećih i od svega. Ti kao iskusni reality učesnik, evo, znaš da sve te zavrzlame, bio si isto i u parovima, ali tako, u parovima. Prosto znaš kako stvari funkcionišu, šta ljudi vole da gledaju, kako je gledanost i tako to. Kako si zadovoljna svoj učešćen ove sezone? Brutalno, nikad jače reality za mene. Pazi, komentari su super, ljudi su oduševljeni, ali ti kao reality učesnik koji si onako showman, kako si zadovoljna? Pa pazi, okej, razumem pitanje, misliš da sam možda trebao više da dam realityu kao što sam dao pre. Pa da. Ali ja sam avangarda reality, ja neko ko može da sedi tamo i da ćuti celu sezonu. Da, naravno, da te ja pitam... Naravno, i da sedim celu sezonu tamo i da ljudi me gotive i vole i da glasaju za mene do samog superfinala, što garantujem i znam da sam ostao sada, da me ova povreda nije omela, da bi sigurno ušao u superfinale, ali eto, i ako se vratim, sigurno ću opravdati i poverenje produkcije i svega, ali ja smatram da ja koji sam tu, na primjer, četvrti put, da ja ne moram da svaki čas skačem i komentarišem na silu stvari koje me ne zanimaju. Znači, imaš tu ljudi koji žele da se dokažu, prikažu, ostanu duže ili iz bilo kog razloga, i onda, znaš, nemoguće da na svaku temu imaš mišljenje. Znaš, aj kao, imaš mišljenje Dejan Dalila Car, imaš mišljenje Šatara, imaš mišljenje na to. Kako, na primjer, dođe priča o higijeni, ono kao, e, to me ne zanima, kao zanimaju me ljubavni parovi. Nemoguće je, na primjer, ko Sandra Rešić, da te svaka situacija interesuje, znaš. I onda vidiš kad neko komentariše to samo da, kao, opravda što je tu i da ga kao vide i to, a ima neko kao što sam ja koji je retko komentarisao, ali kad komentarišem ja kažem. Znači, ja sam jedan od retkih koji je Dalili rekao u facu sve što misli, koji je rekao da ne želim da vidim više nikad. I komentarisao, znači, baš sam malo pregledala. Znači, ja sam neko ko, kad je trebalo da kažem, ja sam rekao, na svakoj moje podeli budžeta i kad Milan dođe, postoji ovo ono, on nema ni jedan komentar da mi kaže, kao, nisi dobro podeli ovo ono. Ja sam na svakom me rekao u lice ono što mislim, ne 100%, ja znam šta to može da izazove i ostalo, ali neko
neko moje mišljenje negde malo uvijenije, negde onako stvarno što mislim, sam uvek rekao svima. Tako da mislim da moj radio koji sam vodio i moji komentari s vremena na vreme koje sam davao i učestvovao u tim nekim pričama su bili sasvim dovoljni da ja zadovoljim narod koji me gotivi. Evo, sad si mi baš da honor koji imaš. Sad si mi baš dao materijal. Dobro, to opravdavanje honorara, izvinim, to opravdavanje honorara, to je najgora reč koju mogu da čujem. Da, zato što, šta, ako ne opravdavaš honorar, produkcija će te izbaci kući kao. Znači, narod te voli ili te ne voli. Ako te narod voli, ti možeš da sediš ko Miki, da spavaš 19 sati dnevno i da ustaneš 2 sata i da budeš tu u programu i da dođeš do kraja. Ako te narod ne gotivi, ti možeš daš sve od sebe i na silu da radiš neke stvari i da ispadneš i da te nema nigde, zato što jednostavno te narod ne gotivi. Ali gledaj sad, evo, da se osvrnemo na aktuelne teme. Lupam sad Dalilu Dragojević, narod navodno ne voli, pa je opet nije ona tačno. Tamo. Nije tačno. Pa dobro, uglavnom su loši komentari. Uglavnom su loši komentari. Da li ti ljudi koji pišu komentare isto šalju SMS poruke? Pa to nikad ne znaš. Da li ona baba, da li ona, na primjer, baba... Možda ona samo glasa i čuti. Tako je, da li ona baba iz ne znam sad nekog sela, na primjer u Bosni, koje je malo, da kažemo, ruralnije, koje nemaju možda internet i to, može da uzme, ne znam, MC60 ovaj bez kamere, bez ičega i da uzme da pošalje poruku za nekog svog favorita. A nema internet, uđe na YouTube da kuca kao, e, Bane, ti si kralj i Dalila, izađi napolje. Nema. Uzme mobilni neki ono Siemens neki na ono i uzme i šalje poruke za Dalilu. Tako da mi nemamo loše što se gradi slika po tome kakvi su komentari. Jer je to određena grupa ljudi koji komentariša. Gde ona druga grupa koja nema društvene mreže, nema internet, ne voli da komentariše. To i tekako ima mišljenje. Znači, nema TV. Tako a koje je tvoje mišljenje? Ove sezone se potegla ta tema i magije i svega. Da li ti veruješ u magiju? Pa ja verujem u druge vrste magije. Kako misliš? Pa ja verujem, na primjer, u ljubav, to je za mene magija. Ne, mislim baš na ovu magiju koja je bila magija. Misliš na crnu magiju? Da, tako je, od krvove majice, da mu je nešto bacila i ostalo, gomila stvari se tu vrti. Pazi, dok oni ljudi će uvek da izmišljaju te nešto stvari. Eto, ti znaš Dalilu iz Parova? Ma ja znam Dalilu odavno, ja znam od prvog njenog učešća, pa smo i zajedno bili u realitiju i sve to. Da, ti misliš spremna na to da nekog zamađija? Ma pazi, mislim da je ona spremna na sve, ona ne mađija magijom. Ona očigledno mađija svojim rečima, ponašanjem i ono manipulacijom koju posjeduje u sebi. To nije crna magija, nego jednostavno ume i zna gde može kako da se postavi. Jako je inteligentan po tom pitanju i zna tačno da napravi takvu situaciju da ti bude žao, znaš. Primjer, ja sam eto imao svađe sa njom i na krvi noži ovo i ono, jedno opet ona dođe u radio, nešto se snuždi, onako plače kao izvini, molim te, pruži mi ruku. Ja ono kao, okej, razumeš, tačno zna onako da danima gradi nešto, neki odnos i onda da poentira u neki moment, baš ono kad ti bude žao i kad ti bude glupo. E, tako ide, smatram da to crna magija, to vraćanje, to prvo iskreno ne verujem u takve stvari, a drugo... A šta je to, Dejane, da išao ona... neki video, baš sam videla danas na YouTube. Dobro, ne može on to da zna. Ne, da, ali za Srpsku novu godinu ti si bio tu. Bio sam. E, pa Dejane je rekao ono što su našli za Srpsku novu godinu. Šta su našli to? Verujem mi da nemam pojma. Kao nešto, pa je njemu krenula suza na oči, pa je onda krenuo haos, lomljava i to. Pa ne, ja znam kako je došlo do sukoba ono, kad je on lupao flaše u glavu. Ajde, može da nam ispričaš što je, ono, što ne znaju. Pa da, bio je u odnosu on sa Dalilom, ono kao bili su kao drugari sa povlastivi, kako već. I, brate, on je došao valjda na vrata od pušione. Ja sam bio onda na šanku, na kraju šanka. I on je došao na vrata od pušione i video da opet Dalila priča nešto sa Filipom. I onda je on nešto stao iznad nje, Filip, nešto, jer ona plakala i neko je rekao Filipu da ona plače zbog njega. I onda je Filip ušao u pušionu i kao, što ti plačeš zbog mene, i stao je nekako iznad nje onako. I to je Dejanu izgledalo kao da je ona plašljiva mala ispod njega, da on nešto kao neku demonstrira silu nad njom, eto tako da kažem. I onda je on ušao, stao tu na vrata i prvo je valjda pitao zašto ti opet pričaš sa njim i to je se ti njega plašiš. I onda se ti njega plašiš, onda je naravno i nije ovako se ono, skupila. Složila. I kao, ne plašim da se ovo, onda je on poludeo. To je ta manipulacija. Niks, zašto ti opet pričaš s njim, plus izgledalo mu je kao da on nešto nad njom vrši neku silu. I onda je on kao tog besa što ona ponovo priča sa njim, iako su dogovorili da nemaju kontakt, on je uzao iz lupo te čaše, flaše u glavu. Da li ti smataš da je to prava ljubav, Filip car Dalila? Ma kakva ljubav? Kako možeš u ljubavi da izgovoriš tako neke stvari, da pljuneš nekoga u facu, tako da... Pa dobro, ti si svašta radio. Da li si vidio te snimke da je ljubav? Da. Pa dobro, to što sam ja radio tada i što sam tvrdio da je ljubav, ja sam tvrdio. Kao što sad tvrde car i Dalila da je to ljubav, a mi sa strane vidimo da nije, znaš. Tako da, ja sam neko koji je
mnogo trpeo na svojim leđima u svim tim nekim ranijim odnosima. Ja sam neko u tom odnosu ko nikad u životu nije podigao ruku na ženu, nikad u životu. Trpeo sam i razne uvrede, i pljuvanje, i pesnice, i šamare. Jesi se ponašao kada vidiš care Delilu tebe iz arenu? Ma jo, kak, ja sam to zaboravio. Taj odnos koji sam ja imao toko da nisam imao... A to je taj toksičan odnos na tom. Pa dobro, jeste, ali ja sam to, to je prošlost. Ja, znaš, tako neke stvari koje su desile ranije, ono, u tom trenutku kao to, čim izađem napolje, čim sam izašao napolje, ja sam to jednostavno zaboravio. Sad sam tako ispunjen i srećan da nemam uopšte potrebe da se vraćam na to kao šta je bilo nekad bilo, šta je bilo. Ovekovečeno je kamerama, ljudi znaju i to, ali smatram da to što je bilo pre 4 godine, pre 3 godine, koliko 3-4 godine, da je više i glupo da se vraćam na to. Pričao sam o tome kad je trebalo. Veruj mi, sad sam toliko ispunjen, srećan, top sam, da nemam uopšte potrebu da se vraćam na te stvari. Kad smo već kod te tvoje ljubavne sfere, zašto ste ti i Ivan krili da ste u vezi, da ste se pomirili? Zato što nemamo potrebu da naše privatne stvari, kako ti kažem, prikazujemo javnost. Je li lepše kad je sakriveno? Pa isto je. Ali jednostavno, naš, ako... Ne, mi smo ljudi koji ne pate od toga da konstantno moramo da budemo u nekom kao žiži javnosti i tako da. Toga. Samim tim, kad sam odbio ulazak u Zadrugu 4, kao što je Ivan odbila ulazak u Zadrugu 4, odbili smo ulazak zato što stvarno psihički prvo ja nisam bio spreman da uđem u 4. reality za redom. Toliko nam je bilo lepo da nismo htjeli da se razdvajamo ni zbog čega. Kako ti kažem? Čekaj, ali niste na polju idete i kao idu ljudi i vi se ne držite za ruke? Ne, ne držimo se za ruke, jednostavno smatram da taj neki deo intime držanja za ruke, poljupci i tako to, grljenje neko prisnije, intimnije, se radi u 4 zida. Mm-hmm. To i dan danas kad ljudi sad znaju da smo mi zajedno i kao sve javno, to ne radimo jednostavno. Nemam potrebu šta tih 5 minuta od kola dok negde uđem, moram da držim za ruku, iz kog razloga? Znači imam svoja 4 zida u kojima i tekako znam da budem i nežan i divan kao i ona, tako da nemam potrebu da to nešto kao javno, to držanje za ruku, grljenje, ljubljenje, neko i to. Ti ne možeš da nađeš nikakvu... Da, složit ću se da ti to takav nisi bio pre. Pa ja sam bio mnogo drugačiji pre. Znaš, uz pravu ženu kad imaš pored sebe nekoga ko te motiviše i ko te, kako ti kažem, Ivana je neko ko nikad me nije vukla za rukav i govorila e, ovo moraš da promeniš, ovo moraš da promeniš se, nego sam ja sam uz nju, kao pravu ženu, sam sam skonto, da bi naš odnos bio bolji, možda da ne bi dolazio nekih svađa, nečega, ajde možda da probam da promenim, možda sam ja loš, možda ja loše ovo radim, možda loše ono. Sam sam od sebe promenio neke stvari uz nju, razumeš? I te neke ranije neke navike koje sam imao sam promenio uz nju, jer mi smo nekako kad se posvađamo sad, mi kad se malo spuste tenzije, kad se ohladimo i to, sednemo i pričamo, razumeš? Ona meni iznese njene argumente, ja moje i onda vidimo ko je u pravu. Milion puta se dešava, naravno, da ja njoj pružim ruku, kažem, jebote, sve si bilo u pravu, razumeš? Kad mi iznese argumente, kad je u pravu, ja ne mu kažem nisi. I milion puta se desi obrnuto. Da mi sednemo i ja kažem, vidi, nije u redu to i to, ona kaže, jebote, ovo što o tome nisam razmišljala, u pravu si. Mm-hmm. I tu se završava ta neka priča, znaš? Nema tih nekih svađa, nema tih nekih odvratnih situacija, ružnih reči, nema. Sve nekako ide glatko, ide lepo, hvala Bogu, razumeš? Uh-huh. I nemam potrebu da se vraćam na te neke bivše stvari, kakav sam bio pre, kako ovo, kako ono, bio sam različit. To se vidjelo kroz reality, razumeš? Ali ja to kažem ti. Znači, ti si čist primjer da kroz reality možeš, sad kako se to popularno kaže, da se opereš. Ne možeš da se opereš, brate. Pa ja možeš, potrebu... evo to ljudi sada tebe hvale, a... Pa dobro, bio si, realno ti si bio predstavljen, mislim, ljudi su te komentarisali kao reality s prdnjom, baš zbog tih scena koje si pravio ranije. Da li ti je smetalo, na primjer, kada za Ivanu, na primjer, pita ili su komentari kao pala si na Baneta Čolaka? Pa nisam, brate, nikad mi to nije majke mi bilo. Sad, kako ti kažem, kad je ona izašla iz realitija, i kad smo se mi kasnije, ono kad je završila malo Zadruga 3 i to, kad smo se mi pomirili, kad smo bili zajedno, niko nije znao da smo zajedno, i tekako su pisali, ona izbaci novu pesmu i dole komentari ovo ono. Ja sam jako samouveren. Uh-huh. Nisam neko ko voli da stavlja sebe sam, da ja sam sebe hvalim i stavljam u prvi plan kao ja, uh-huh. Razumeš. Ali duboko u sebi sam jako samouveren i znam ko, šta, kako i znam koliko mogu i znam šta sam. I nemam potrebu da ja sada, i znam prvo da je ona mene jako dobro upoznala i da ona je izabrala mene pored svih tih ljudi koji znaš, uh-huh. Kad se baviš i pevanjem i kad izgledaš kako izgleda Ivana i kad razumeš se i prođeš reality i to i te kako dobijaš i razne normalno i poruke i ono što je normalno. Uh-huh. Mislim, svaka devojka vjerojatno koja je u javnosti dobija takve različite poruke i to.
kad je ona od svega toga izabrala mene, ja zna da ja vredim njoj, uh-huh. onda ja nemam potrebu da padam na te kao komentare, kao šta ćeš ti sa njim, ono, šta mene boli uvo. Pa da, zato što su i realno predstavljenci kao reality sprdnje i onda je bilo ali, kako je moguće. Ti isti ljudi koji te stvari komentariš... Oni tebe u stvari ne poznaju. Da, ali da me poznaju. Veruj mi da meni to uopšte nije bitno da će neko da misli da sam ja reality sprdnja, da sam ja ozbiljan, da sam ja ovo, da sam ja ono. Ja sam došao tamo da 10 mjeseci provedem tamo, da zaradim novac, da obezbedim sebe, sutra svoju porodicu i ostalo. No, šta će ko najbitnije. Da kaže da sam ja reality sprdnja, što sad, eto sad pišu top komentare. Da, ja se ništa nisam zato promenio. Te pitam, ja sam isti. Ma ja sam isti, totalno. Ali ja sam... nisi isti, totalno drugačija ova sezona, totalno drugačija od svake druge. Da, totalno drugačija sezona, zato što prvo sam našao ženu koju volim najviše na svetu. Drugo... Znači, poenta je u ženi, je li tako? Pa, poenta je jako u okruženju. Ja u sad ću da te pitam jedno pitanje, evo što su tebi mnogo su, na primjer, zamerili. Ok, nađeš ženu, promeniš se, transformišeš se, sve je to ok, na bolje, svaka čast. Ali mnogi su ti, na primjer, zamerili to kako je moguće da si ti u top odnosima sa Mensurom. Eto, pazi, da ti kažeš nisam komentarisao, bio sam blaži, pa dol, to je baš trebalo da se komentariš. A što se Mensura tiče, nikad mi ove sezone nismo bili u top odnosima. To je i ovaj... Dobro, imali ste odnos, što je opet čudno. Da, pa, kako je čudno, razumeš? Ja sam neko ko se milion puta pobio i u kafani, i na polju, i dobro, na ulici. Dobro, na televiziji baš. Pa dobro, da li razlika? E, vi što je razlika što se ja ne foliram? Ja sam se tuko i lomio i kečeve. A baš zato što se ne foliraš trebalo da, kažem, da mu kažeš čoveče, da bude tu nekom sukubu, a ne da imate odnos bilo kakav. A zbog naroda ili zbog mene što ja to osjećam? A jer ne osjećaš potrebu, pa dobro, ali ne osjećaš potrebu kao muškarac. Da, pa dobro, to može i napolju. Evo ja sam prizio u realitiju. Mensure, ti si jači od mene, svaka čas dobio si me. Je li to sramota? Jer to je sramota čovjeka koji trenira konstantno, koji je konstantno u tom, kako da kažem, bavi se time. Nije sramota dobiti batina, ali sramota, na primjer, ja ne bi mogla kao žensko da izdržim da mu ne kažem u ovoj sezoni zajedno. Pa to može i privatno da kažeš, to mora da čeka kameru da kažeš. Ali ljudi su očekivali to, na primjer, ljudi koji podržavaju Baneta. Da, zašto ja da radim neke stvari koje narod očekuje? Narod je očekivao da će ući ove sezone. Tako da ću, prevariti Ivanu. Da ću prevariti Ivanu, da ću praviti sranja, da ću nju praviti ljubomorom, da će ona da se kida napolju, da se svađam sa Mensurom, da se pljujem sa Mikijem, da ovo da ono. Miki čovjek me pozvao prvi reality, ja kaže, baki, sve što smo prošli, vređali se najkatastrofalnije, sve smo prošli, ali ja tebe od svih tamo gotivim, ja ne želim da s tobom budem u lošim odnosima. Molim te, ajde da kao spustimo lopte. Ja njega posle pozvao, čuli se ovo ono, to je sve ljudski. Ali ovo drugačije Miki, i po sezone. Pa što se tiče Mensura, znači, ja sam neko ko nema komplekse po tom pitanju. Ako ćemo da uzmemo to, kako da kažem, ako je lakše, ja evo sam i rekao unutra, evo ti si, on je jači od mene, priznajem, dobio si me to, ti si mene udario, ja tebi nisam uspio da vratim. I ti si mene u toj, kako kažem, tuči, ako se može nazvati. U toj situaciji je dobio. Tako, ti si mene pobedio. Šta ja sad treba? 2 godine kasnije da ulazim u reality i kao, prvo da sam nešto hteo, tužio bi ga. Ja nisam neko ko tužaka ljude, nikad za 5 sezona, nikad nikoga u životu nisam tužio. Znači šta, u kafani, gdje sam se 100 puta i pobio i ovo i ono, treba sutra da tražim tog lika, zovemo ekipu, zovemo, ja nisam taj lik. Čovjek me dobio, posvađali se, ja sam branio sebe, branio sam Ivanu, branio sam neke moje stavove, on je branio svoje, dečko prišao, ja se nisam nadao, udario me, završili to, sreli su narod pita posle toga, gdje smo imali neki prečutni dogovor ili razgovor da ćemo spustiti loptu, da je to to. E, se niste čuli posle toga napolju? Nikad, samo tu narod pita i to je to. Ušli u 5. sezonu, dečko mi pruži ruku, ja pružim ruku njemu. Jel, imaš, brate, parče hleba, imam, imaš flašu vode, imam. Da, kroz tu neku svakodnevnicu. Imaš cigaru za Milicu jednu, molim te, ako imaš, pošto sam ja imao, ono, uvek sam uspio da se snađem i to. Ja kažem, evo, imam i to. Znači, to su neki ljudski odnosi, ali i u ratu, pa neprijatelja pustiš pa, naravno, reka, da popije vode, pa se onda pucate. Razumiješ? Da, ali nisu se videli ti svakodnevno, to daj mi hleb, da evo cigara, to se nije videlo. Videlo se samo da vas dvojica ulazite u reality i kao tišina. Pa dobro, videlo se onda i sa Mensurove strane da on mene nikad ni zašto nije naveo u onim nekim navođenjima koje smo imali. Da on mene nikad u lošem kontekstu nije spomenuo, mada, kao opet kažem, nisam gledao to, a nama nikad nije pušteno, niti je pitano da je on mene spomenuo u lošem kontekstu. Zašto bi se ja vraćao na te neke stvari, kao sad ću njega da komentarišem ovo ono prvo dečko je u emotivnoj vezi i naravno da sam ja neko ko je pokvaren i odvratan, ja bi njega udarao na njegovu vezu, na devojku do koje mu stalo i ovo i ono. Ja nisam taj lik, iako su mnogi bili u ranijim sezonama, pogotovo u 3. sezoni prema Ivani, ali ja nisam taj lik, nemam potrebu, jednostavno, kao što sam rekao, ja sam tebi oprostio, nikad neću zaboraviti, naravno. Ja kad sam delio prvi put budžet, kad sam mu dao mali budžet, naravno, oba puta sam mu dao mali budžet, to se podrazumeva. Vidiš, ne postoji ipak nešto što se... Ne, nego postoji to da nisam zaboravio, ali sam oprostio. Ja nisam zaboravio nikad. Pa na to ja na to pa mislim velika da se razlika... negde
daš do znanja tim ljudima koji tebe podržavaju, koji su istresirali, koji su gledali sve te scene, da daš do znanja, ok, nisam zaboravio. Znači, šta si još radio? Pa evo, na primjer, svaka podjela budžeta gdje sam uspio, gdje sam delio budžete i ostalo, ja sam rekao lepo, kratko i jasno, zbog onog svega što se izdešavalo, to nikad ne mogu ti dam veći budžet od malog, izvoli mali budžet, sve znaš. Što sad da pričam, e, sećaš se u trećoj sezoni kad si ti mene udario. To bi značilo da jurite kadar, onda bi ja stvarno to ne želim, razumeš, ne, nego nemam potrebu, razumeš, nemam stvarno potrebu za tim. Jer ja kad sam rekao da sam iskreno oprostio, iskreno sam oprostio. I kad mi dečko sutra dan pita, brate, da nisi slučajno kupio tost, da mi daš dva parčeta, gladan sam, šta treba da kažem? Zbog onoga što si mi udario u glavu, neću ti dam da jedeš. Ja nisam taj lik. Pa ne, baš da ne jede, ali dobro. Pa znaš, ili dođe, ja znam kako je u realityu nema ti cigare i znam kako je pakleno kad ostaneš bez cigara i on dođe i kaže, brate, da slučajno nemaš jednu cigaru za Milicu, da je daš, molim te, nije cijel dan zapalila cigaru. Šta treba da kažem, boli mu uvo. Nisam taj lik. Okej, ti si oprostio, on nisi zaboravio. Tako je. Komentarišeš njega koji nakon toga što je uradio od tebe traži hlad cigara? Mislim da je to ljudski. Posle toga što je uradio, nije, da ti traži. Nije to bitno. Mislim da je ljudski tražiti tako neke stvari, pogotovo u okolnostima u kojima jesmo. Bilo bi nelogično da smo na polju i da on meni pošalje poruku da me pita mogu li pozajmiti auto na dva dana. To mi je nelogično, ali u tim okolnostima u kojima znači, jesmo... Znači, samo zbog realitije je to okay. Ne, nego mislim da je to generalno u tim uslovima okej. Okay. Znači, mislim da u uslovima gdje ti nemaš način da odeš da kupiš ono što ti treba kad god ti želiš ili nemaš novca dovoljno da to kupiš, mislim da je sasvim ljudski obratiti se čovjeku i za hranu, i za piće, i za cigare, i za te neke osnovne stvari. Zajedno živite svi. I možda mu nisam zamerio to kad mi je rekao kao, e, brate, može mi daš parče hleba, jel moš ovo, jel moš ono. Čak sam i ja njemu više puta nešto potražio, tu kad ti zafali neki začin. Vidiš njega, sa primjer, u kuhinji kuva nešto i tu stoji vegeta, ja nemam. I ja sam imao nekako slobodu ljudski da ga pitam, brate, mogu malo vegeta da pozovem? Ko, naravno, uzmi. Ja bi uzela bez pitanja. Pa dobro ti, onda treba da uđeš u reality da se biješ, da ispravljaš krive drine koje nisi ispravila. Pa mislim, nema smisla. Nisim, idemo mi sada na našu rubriku YouTube kanal da vidimo kako su to naši gledalci Baneta u kanali. Sa sinom od čvorka, a sad je pala još niže pa je sa Banetom za još koje gostovanje. Da li ti je ikad palo na pamet da lupam Ivana hoće da dođe do još većeg publiciteta zbog tebe? Prvo, a to je sad kontra ono što smo pričali. Kao prvo, kao Ivana se kao ponižava što je s Banetom, a sad ispada Ivana je sa Banetom zbog publiciteta. Okay. Eto ja pričam kakav je u stvari taj narod i to ljudi koji pišu te komentare. Prvo, Ivana je bila 7 godina sa Mihajlom. Dobro, ali moraš priznati da tad malo ljudi je znalo za njom. Ljudi su i tekako znali za grupu Luna koji su u tom trenutku izbacili. Za Lunu, da. I svi su znali da postoji tu jedna devojka Ivana koja brutalno peva i brutalno izgleda. Tequila, Limun i Soda, Dupla, Škorpija, sve su to su sve hitovi koje su ona i njena koleginica tada otpevali da su bili gosti i kod Cece na koncertu. U, dobro, PR. Paci Luka su, pa da, ne, ta grupa ne postoji. Da, jasno. Ali ne možeš da kažeš... Ali ako me već pitaš pitanje i spominješ njega... Naravno. Ali gledaj, ti kao reality učesnik Zadruge koja je brutalno gledana i ona, znaš... Evo ja sad da ti završim ovo pitanje. Znači ona je neko ko je 7 godina bila ili 8, slagat ću te u vezi sa Mihajlom, gde smatram prvo da je ona osoba koja ni u jednom trenutku nije imala razloga da bude sa bilo kim iz bilo kakvog interesa, niti bilo čega. Znači ona je neko koja je stvarno voljela tog muškarca, čim je toliko godina bila sa njim, čim je toliko godina bila uz njega i on uz nju, naravno, znači bili su zajedno. Ivana je neko ko nikad u životu nije tražila bilo kakav interes u bilo čemu, jer onog momenta, zamisli kad ti znaš, na primjer, ko je Bane Čolak, u trećoj sezoni se smuvaš sa likom koji ti kažeš, ljudi su me gledali kao reality sprdnju. Znači sve to, ona da je gledala interes, sigurno se ne bi smuvala sa mnom u Zadruzi 3, gde sam ja posle Zadruge 2 i one katastrofe. Dobro, ali gledaj, sigurica je da ti ostaješ do kraja. Ma, sigurica da ostajem do kraja, ona je devojka koja ne gleda to reality, to ona se bavi muzikom, nju ne interesuje to da ostane do kraja, ona da je htjela da ostane do kraja, kao što je bilo, ne bi me ostavila preko poziva, ne bi radila te neke stvari da je htjela da ostane do kraja. Kako ne bi, ono javan raskid, ono ostavlja gde ti patiš i to. Ali nije to radila zato što je ona htjela da bude popularna u realityu, zato što je to stvarno osjetila, zato što u tom trenutku kad je izašla, M je napunjena glava za neke stvari, M sam ja stvarno u nekim situacijama bio jako loš, da ona to pogledala napolju i shvatila na neki svoj način. Imala je ogroman pritisak od svih njih. Znači, Ivana je neko ko nikad u životu ništa nije radila iz interesa, jer prvo, generalno da gledamo celokupnu sliku. Ivana po svom izgledu i ponašanju i pevanju, jer do sad mogla, kove sad razne pevačice i ovo ono što čujemo, čime se bave, šta rade i kako dolaze do toga, da li misliš da Ivana sa svim tim što posjeduje do sad nije mogla da nađe nekoga ko će da je sponzoriš
piše s kim će da je gura, da ovo, da ono, da je pravi tezge, da je ulaže u spotove, da je ovo, da ono. Ivana je sa mnom, mi se borimo zajedno time što ja zarađujem novac u reality, a ona peva. Znači da je htjela interes, sigurno ne bi uhvatila Mihajla, dečka koji je muzički producent, koji zarađuje normalno, nije neki da ima vile, jahte i ostalo. I mene, koji isto tako zarađuje na neki pošten svoj način i trudim se da ona i ja zajedno nešto steknemo. Znači ona da je htjela do sad, sigurno bi uhvatila nekog, ne znam, političara, nekog biznismena, nekog ovog, nekog onog i tekako imala ponude, jer je pevala po celoj Evropi, bukvalno i po Balkanu, i sa grupom M Solo, kad je izašla iz grupe. Da smo htjeli publicitet, mi ne bi bili u vezi, a krili. Pa znači, nas ne zanima to, evo to što napisali kao da bi jebane, kako da bi po emisijama ili de, kako god. Da, znači, još koje gostovanje. Pa još koje gostovanje. Mi smo godinu i pol dana bili u vezi da nismo nikad javno priznali da smo zajedno. Da. Nigdje se javno nismo poljubili, držali za ruke, ništa od toga. Da smo htjeli publicitet i kako bi mi to prosirali. Šta? Da, kad ste krili, je ona gostovala po emisijama? Naravno da je gostovali smo zajedno, narod pita, ne mi se foliramo da nismo zajedno, sedimo jedno preko puta drugi, ali ne želimo da narod zna. Ne treba nam publicitet te vrste, to što se piše. Ne, oni misle konkretno na emisije van zadruge, znači pričamo o njenom... Pazi, Nevena, Ivana je dok sam ja i bio unutra i ranije i tekako gostovala na svim televizijama gdje je bila pozivana. Ona je gostovala u Amidži show u trenutku gdje mi nismo bili zajedno. A zašto onda tako komentarišu? Zašto? Pa dobro, zato što su nezadovoljni svojim životom, opet se vraćamo na isto. Zato što im ne valja kad sam nesrećan, kad padam u nesvest, a ne valja im ni kad sam srećan i kad sam našao ženu svog života i kad smo uspješni i srećni oboje. Mm-hmm. Ivana nikad bolje nije radila, Ivana nikad bolje nije izgledala i nikad jači moj reality sada. I opet im nešto smeta, njima će uvek nešto smetati. Pa uspjeh se ne prašta. Pa dobro, na neki način da, ali kažem ti, znaš, ta situacija, to kao publicitet i ovo i ono. Znači, izlazimo iz zadruge tri, nismo zajedno, Ivana u Amidži show izvodi pesmu Varala njenu. Mm-hmm. Mi nismo zajedno. Uh-huh. Niko je ne pita ni vezano za mene, ni bilo šta, jednostavno je došla tu, izvela svoju pesmu, ovo ono. Znači da je nam je trebao publicitet, ne bi krili godinu i pol dana, nego bi se slikali svaki dan za Instagram i vikali mi smo zajedno, zovite nas u neku emisiju. Ali imaš. A dobro, svakako Ivana, ti devojke, one, ok, ti kažeš, stvarno jeste karijera, poštujemo sve to, ali ona je ušla iz nekog razloga u reality, da bi poradila na svojoj karijeri. Da bi podigla cenu nastupa. Da li ti smataš da devojka poput Ivane bi opstala u realityu da se nije smula sa Bantom? Pa, verujem da bi... No, ona se neće da ljutiti sad na tebe, to je tvoje iskreno mišljenje. Ivana je neko koja je jako elokventna i inteligentna devojka, da smatram da je samo iznošenjem njenog mišljenja u nekim situacijama mogla da ostane tu do kraja. Imamo primjer Anđele Đuričić koja je to bila u nekoj kratkoj vezi sa Matejom, ono, tri puta po tri dana i dan danas je tamo i po mom mišljenju treba da pobedi tamo. Kad ti smataš da bi Anđela ostala da nije bila s Matejom? Bi sigurno. Pa nije, to mi pričamo što sam ja malo preko iza sebe, nije jedini ključ toga da ti budeš u vezi da bi bio u realitiju. Ali uglavnom jeste. Pa nije. Uglavnom parovi prolaze do kraja. Ako si pratila ovu sezonu, vidjela se da su Zverka i Lorna bili zajedno, da nisu dobili nikad jedno pitanje, produkcija nije znala da su vezi. Da, oni su krivi da su zajedno, mi nismo bili jedan poljubac. Kako, pa pustili nama četvrtom klip, nije tačno. Znači gledam, nisu dobro ispratila. I ja sam je dobro ispratila, Zverka bi nam bio u redakciji. Pa zato ti kažem. Onda, znači nije to... Ali to nije zapaženo, ja ti pričam o pravim ljubavnim vezama. A zašto to nije bila prava ljubavna veza? To je bilo prvih 10 dana realitija, pa i bilo ih je svuda. Pa dobro. Dok pokačeš koje skim. Ja se sjećam da je svaka moja veza u prvih 10 dana realitija i tekako odjeknula. A dobro, ti si Bane Čolak. Pa dobro, ali ja nisam bio u prvoj sezoni Bane Čolak. Ja sam bio isto Zvjerka, na primjer, u prvoj sezoni gdje sam bio anoniman publici. Ali nisi bio Zvjerka osnovno 10 dana, a ti celu sezonu. Zato ti kažem, ali ja sam... Ništa, smuvati se, uđeš u zadrugu, smuvaš se sa Zvjerkom ili se smuvaš sa Bane Čolakom. Dobro, da, možda sada, ali u prvoj sezoni sam ja isto bio Zvjerka u tom reality svijetu, kao da nije, kažeš, nije nisam bilo... bio, a film sam u tom reality svijetu, pa je to nekako odjeknulo. Da li je to iskreno bilo? Nije, naravno da nije, čim je tako kratko te moje neke afere i trajale. Ali nije ključ biti u vezi, ostati u realityu. Pa nije ključ, ali obično to radi. Svega. Ne, Kogod mislim u ovoj da Ivana... sezoni, u ovoj sezoni, ja imam utisak da su se oni u karantinu svi dogovorili. Svi dogovorili. Osim mene koji sam došao tamo lepo, zaključao sam nema veze s tim. Dobro, osim tebe, ali kažem ti, generalno realityu nikad nisu bili spremni. Pa dobro, to jeste, nikad nisu bili spremni, nagledali su se realityja. Da, to si i to baš razumeš, vidi. Da, ali kažem ti, postoje ljudi koji nemaju potrebe da ulaze u ljubavne veze da bi ostali do kraja. Niki je Ivan i bio cilj, vi ste vidjeli snimke na početku realitya gdje ono ljudi urlaju, svađaju se drugi, treći dan, on ovako stoji za stolom i plače. Nije navikla, devojka nije iz tog sveta. Ima dve sestre, ima roditelje koji su jako obrazovani, kulturni ljudi, ona nije iz tog sveta. Mislila je time što prihvati reality da će to podići cenu nastupa, da će bolje raditi, da će pesme malo više doći do izražaja i to. Opet se vraćamo na to.
Jer nije izabrala sponzora od 60 godina da je finansira, nego izabrala da dođe tamo da može i Kurta i Murta da je vređa i sve da bi podigla svoju karijeru. Tako da opet to što pišu pada u vodu, jer da je htjela publicitet na drugi način i tekako imala i ponuda i potražnje i svega i tih ljudi, što kažem Budžovana, ne, izabrala je da dođe pošteno u reality, da dođe maca diskrecija, da joj kaže da je kurva ili ostalo. Da se bori na taj neki pošten način, da svoj život da na tacni pre nego da, za te stvari. Jer jednostavno niti ima želudac, niti je tako vaspitana da može da radi te stvari zarad nekog interesa, razumeš? Teš, kako si iznervirao? To je samo u pitanju zbog Ivana. Nije, pa nije, znaš ti tako kako ja se ja iznervirao. Dobro, ovo ostali komentari nema veze s Ivanom, tako da neće biti ne, ovako. Pa slobodno i da imaju, ja nije problem da ti dovolim. Više smetaju ti komentari za Ivanu nego za tebe, zato što je volio. Da, ne, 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 meni ne smetaju komentari za Ivanu koji su realni. Da, razumeš, da, okay. Da meni neko sad kaže nije bilo u redu, na primjer, posle svega što ti Ivan ostavila preko poziva. Da, ja bih rekao, pa da, dobro, realno nije bilo u redu, mogle možda da sačeka da izađem pa da mi kaže, tu se slažem. Ide, moram da se pitam. Ali ako neko kaže to bila u vezi sa Čedinim sinom zbog karijere ili sa mnom zbog emisija. Moram da te pitam sad, pošto znamo da si ljubomoran bio, sad se jako da si pravio neke filme u glavi, da li ti smeta sad tokom veze? Lupom kad vratiš sad gdje ti voliš najviše na svijetu, sad ste vi zajedni, sve to planete, budućnost dalje. Da li ti smeta njena veza sa Vladimirom Tomovićem? Pa ne smeta mi, pa ne smeta nikad. Znaš zašto mi ne smeta? Zato što znam da prvo nije imala grama emocija, drugo da je to radila meni iz inata i treće znam sada šta mi imamo. Uh-huh. Ono što je bilo ranije, da. Njene veze, evo na primjer dečka tog što je bila sa njim 7-8 godina, Mihajla. Ja dečka lično ne poznajem, ali ga poštujem. Jer ona je sve, na primjer, najbolje meni pričala o njemu. I na kraju jednostavno nije išlo, razišli su se. Nikad u životu ružnu reč za njega nije rekla. To za Tomovića ja znam zašto se to izdešavalo i iz tog razloga. Ona, na primjer, večer kad je ušla Ermina, ona je posle dva dana se poljubila s njim. Da, razumeš? Da, pa, namjerno meni to da vrati. I meni naravno nije bilo sve jedno. A njene reči za stolom, gdje ona u jednom momentu, ako sećate, i rekla meni je Tomović bio sprdnja i zezanje da Banetu, ono kao bude, da bude inat i tako to, ali ovaj, meni je Bane neko koji je i dalje meni i najljepši i najbolji u svemu, iako sam ja njoj tada okrenuo leđa, bio u drugoj vezi i ovo i ono. Tako da meni to stvarno ne smeta. Generalno njena prošlost, njeni bivši momci, to, ja sam neko ko nju nikad nije ni pitao, niti mi interesuje, znaš, koliko je bilo tačno, kad si bila s kojim, od koje do koje godine i to, mene to ne zanima. Meni je bitno od 7. decembra 2019. godine, od kad smo ona i ja zajedno, šta se od tada dešava u našem odnosu. Uh-huh. I da mi kaže generalno neke stvari da znam čisto, znaš, imala sam tu vezu od 7 godina, imala sam još jednu ozbiljnu vezu tu, čisto da znam, da sutra sretem nekog dečka, da znam da je to njim bivši dečko. Da, da, da. Ali niti imam... Idemo na sljedeći komentar. Kažem, ovo je gospodja, svi nek pričaju o kadru, samo Bane nek ne priča. Lažne suze, lažno padanje u nesvijest, tri tačkice. To je ono što pričamo. Kaže? Pa čemu to? Jel si stvarno jurio kadar ili je to neki bio show? Šta je to? On je mislio da tako treba. Tako je, već sam ti odgovorio. Dobro. Ajmo sljedeće. Kaže, nebitan lik u ovoj sezoni kao i u prethodnim, ha, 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 dečko samo od sebe sprdnje. Jedno sprdnje, uvijek sprdnje, vezan za sprdnje. Zato sam mi rekao sprdnje, a zato mi reći. Upravo si, toliko sam nebitan da on sedne kući, uzme mobilni i bode prstom, brate, i piše komentar o mene. Čovaka, ako sam nebitan, onda me pustiš da budem nebitan ovako u svom životu. Kao, ma on je nebitan, neću ni da, ono, ni da gledam, promeniš kanal, prebaciš klip i to je to. E, pa a čim da to pišeš, je ono glavno. Čim ti pišeš komentare, nisam ti ja nebitan. Nije, da, tako je. Ali jeste, pazi, nekako ljudi su navikli da, to sam htjela malo pitam, ali smo krenuli na neku drugu temu. U realityu, je li bolje kada si centar, kao što si ti bio i ono, jedan period, to su bilo pitanja, to su bili klipovi, prosto nisi mogla da dišeš i onda si lupao glavom, ono, baš bi haos, ili ovako kad si sporedna uloga? Zavisi. Nekad sebi možeš da dozvoliš u realityu, ako gledaš sa aspekta naroda. Znači, ti ako si tu prvu sezonu, nekako se potrudiš, na primjer, da malo više komentarišeš druge teme, da malo ovo, da malo ono, ako nemaš svoju temu. Ali opet, sve treba da bude prirodno, da bi te stalno narod dotivio. Da, ti si bio i jednoj i drugoj ulozi. Da, ali zato što znači, sam sve radio prirodno. Ali ti si bio i sporedna uloga, da. Znači komentarišeš, imaš svoj stav mišljenja, a bio si i centar. A šta kažeš, šta je bolje, to mi pitaš. Znači, šta ti je teže, šta je bolje u realityu? Da je te... Opet je to različito pitanje, šta je bolje evo, meni ili šta je bolje u realityu. Što je zanimljivije realityu, je bolje da imaš svoju priču. Što više bila nenormalnija, to je zanimljivije. Uh-huh. A meni, lično kao meni, najlepše sam se osjećao ove sezone. Sediš, nisam bio, miraš, tako ti. Je, da ja mogu da sedim, da ja mogu sa strane da posmatram neke stvari. Još mi produkcija dozvolila sedim na garnituri, da je mogu ovako držati nogu, tamo ne mogu. I onda ja sa one garniture i tekako mogu da posmatram neke stvari, da dam neki realan komentar, što je narod prepoznao da sam u većini slučajeva kad sam komentarisao bio u pravu. Znači, naravno da je bolje da nisi
centar. Ali ako si spontan, tako je, ali ako si spontan, ako radiš stvari prirodno, onda je nemoguće da nekad ne budeš posle 2, 3, 4 sezone, da nekad ne dođe do toga da ti budeš centar, ako radiš spontano. Ako radiš na silu, svake sezone ćeš biti ti centar. Da li po dobrom, da li po lošem, ćeš biti centar. Nekako će da isforsiraš to. Tako je, ako radiš na silu, ako radiš spontano, koji u životu. Nekad ti se desi da si neraspoložen, 10 dana nije ti ni do čega, ono, ne veš na telefon, a nekad se desi da si konstantno u gasu, da konstantno izlaziš ovo, ono. To je isto spontanost u realitiju. Kako ti dođe, tako se ponašaš. To neko prepozna, neko ne prepozna, opet, koga boli ovo. Malo pre smo pominjali te vatre, Ivanu i sve tvoje devojke i večeras si bio u emisiji Između dve vatre. Samim tim želimo da se zahvalimo na gostovanju, bilo je zaista prijatno. Dragi gledalci, gledali ste još jednu emisiju Između dve vatre. Vidimo se sledeći put.